jajca. Glupa beba. Nedo, šta je? A pao je. Mama ne zna, mama šta mu je? Ima grčeve. Bebe imaju grčeve. Pa ja nemam grčeve i nisam imala grčeve ni kad sam bila beba. Jesi. Nisam. Jesi. Nisam. Dobro nisi. Nedo, da pripaziš brata. Mama, ali vidi šta ja umem. Moram da vidim, sine. Mama, vidi šta ja umem. Samo da ga pripaziš malo. Mama, vidi šta ja umem. Lepo, sine. Da uzmeš. Mama, vidi šta ja umem, mama. Mama, udarila sam glavicu. Jao, dođi mama da poljubi, dođi. Jao, šta ću? Imam sastanak sindikata. Ljubavi, kupio sam televizor. Televizor. Mama, a šta je to televizor? To je, sine, kutija na struju. I kad se uključi, iz nje idu slike. Ali mama, gde su te slike? Žive slike. Sad će mama da uključi. Sad će. Mama, nema slika, mama, samo neko šuštanje. Nema slike, mama. Mama, evo slika, mama. Mama, opet nema slike, mama, opet šušti. Gde su slike? Evo slika, mama, evo slika, mama, evo slika. Ali, mama, ovo mama šušti, mama, nema slike. Gde su slike, mama? Ali, mama, nema slike. Sedi kod mame. Mama, kad će slike? Sedi kod bate i kod mame, sad će slike. Ali, mama, kad će slike? Evo, sad će slike. Mama, slike, mama. Slike. Mama, slike. Jao, što je ovaj televizor? Jedna korisna stvar.